Nekad u samom teniskom vrhu, na stotine mečeva i pobeda. Sa četiri je već držao reket u ruci kada tenis nije ni izbliza bio popularan kao danas. Zbog povrede je napustio teren i okrenuo se biznisu, a kasnije i menadžerskim pozicijama u Teniskom savezu. Večiti šeret, kaže, hedonizam i renesansa njegov su životni kredo. Slobodan Boba Živojinović. Gospodine Živojinoviću, hvala vam puno što ste pristali da govorite za Al Jazeeru. Ne viđamo vas često u javnosti, nekako ste se poslednjih godina, pa boga mi decenija, onako malo sklonili, mada ste bili izloženi u vreme karijere, možda vam ovako više i prija. Šta radite poslednjih nedelja, meseci? Ili godina. Ili boga mi decenija, prvo, pa da. Drago mi da smo napokon uspeli da, da. Ovaj intervju zakažemo i da ga ostvarimo. Ajde, u zadnjih tih nekih deseta godina do onog trenutka kad sam i formalno izašao i postao, izašao sam u stvari iz Teniskog saveza gde sam bio predsednik Teniskog saveza, a sad počasni predsednik Teniskog saveza Srbije. Smatrao sam da ono sve što sam radio kao sportista i davao intervju ili kao predsednik, funkcioner u tenisu, da je to bilo važno. A ovaj estradni deo je to smo kao porodica prepustili nekim drugim, normalno Breni, Aleksandri, naša deca, ajde ja smo nekako sa strane tu, ali mi ne možemo koliko mi hteli da smo nekako odvojeni, opet smo u tom nekom zajedničkoj priči i da kažem i prija i malo i ne prija. Počeli ste sa četiri godine, četiri, pet, je li tako, da nešto malo... Da, ja sam inače odrastao na teniskim terenima, gde su roditelji tamo živeli. Oni su inače došli, 48. Inače, tata mi je iz Kumodraža, a majke iz Rakovice, to je okolina Beograda, u stvari to je danas Beograd, to više nije... Okolina, da. Da, okolina, ma nije ni tad bila, da kažem, to je bio deo Beograda. I tako da su od 48. došli... I ono što je važno, mislim, oni tate održavao terene, tu smo, on je bio ekonom i klub celokupno i tu je tad bio, da kažem, i neki restoran koji su oni vodili i to su bile, ono, svakodnevno su tu ljudi dolazili i druženja. Ja sam u stvari odrastao na terenima i odrastao sa tim ljudima koji su igrali tenis tih godina. Koliko je tada bilo čudno da jedno dete toliko izgara za tenis? Danas i sa tom promocijom tenisa na svetskom nivou, a dobro ovdje kod nas u Srbiji, nekako stalno vidimo decu sa reketima. Ali ranije je nekako fudbal bio dominantan ili neki drugi sportovi, možda baš i košarka i basket, ali tenis baš i ne. Ma nije čak, evo da kažemo, ti godina... I sa moji 14. 15. znači ako to pričamo 70. godina, krajem 80. Kad te neko pita šta igraš, ti kažeš čime se baviš, igram tenis. A, stoni tenis. Ja kažem, ne, veliki tenis. Šta hoću da kažem? Koliko je tenis tad u odnosu na stoni? Stoni tenis je u to vreme imao Šurbrekta, imao Karagadić, imao razne te... uspešne sportiste i on je bio mnogo ispred, je bio velikog tenisa. I tako da mi je to bilo. Sećam se sa moje 14. na 15. u stvari mi smo bili prvi razred usmerenog. Ja sam već tad bio jedan od najboljih mladih junior u Evropi i sad dolazimo prva godina, sećam se, tad je bila i ovo ostala peta beogradska, jer smo mi bili oslobodioci Beograda i po automatizmu smo nasledili tu najbolju školu. Da, i danas je ona drži, da. I danas je, da, peta beogradska. I eto, kažem, bio jedan tad profesor fizičkog i on kad me ovako snimio, kaže, Junić, dođemo. Kaže, izvolite, profesor, kaže, ti si mi dobar ovako, ja sam baš bio onako ispreman i fizički i normalno. Ti bi bio dobar za neke borilačke vištine, da ti ja odvedem
malo da ti to vežbaš, može bude od tebe nešto. Ja kažem, profesor, izvinite, ja se već bavim jednim sportom i to ozbiljno. Kojim sportom se baviš? Kažem, igram tenis. Igraš tenis? Kaže, ode ti u P. Ajde, ne kažem šta. U LGBT. Da, onda razumete šta znači i šta je to bilo opšte tenis kao tenis. Da je vrlo bilo teško. I tada je bio rezervisan za višu klasu, da tako nazovem. Da, jeste, ali ne znam, na Zvezdi jesu dolaze viša klasa, na Zvezdi su dolaze razne strukture ljudi. I od, ne znam, sudija, i od glumaca, i od nekih privrednika i običnog sveta, ajde da kažem. Nekako Zvezda imala veću dušu i onako, sećam se uopšte sa tim ljudima koji su dolazili gde sam ja, gde sam uopšte živio s tim. Šta znači uopšte i šta je značio tenis? Mi smo tek sa moje 18, znači 81. dobili balon gde smo imali mogućnost da igramo preko cele godine. Ja do svoje 18. godine sam završavao karijeru, onu sezonu sam završavao negde u oktobru i onda preko cele zime, pošto nisam mogao da trenirali smo po nekim školama, onako pribacivali malo. Odlazio sam neke turnire juniorske, vraćao se, ali nisam konstantno mogao da treniram. I odlazio sam, jer brat moj je bio trener, pa sam imao tih školski raspust, uzimao se jedno dve, tri nedelje od školskog raspusta, negde u januaru i onda sam tu mogu. Inače, zamislite vi od oktobra do aprila da se ne bavite tenisom, nego igrate onako usput i treba da pravite neke rezultate. Eto, to je. Koliko se promenila, mislim, znamo koliko se promenila, nego iz vaše perspektive, kada se setite sve ovoga o čemu pričate sada, percepcija tenisa... Koliko se promenila? Običnom gledalcu to deluje kao dva potpuno suprotna pola. Mogu da zamislim vama, kad danas vidite vaše, da kažemo... Neko je morao da krene, neko je morao da razbije tele, neko je morao da kažeme. Zamislite vi da 6 meseci igrate, 6 meseci ne igrate tenis. Zato što nemate uslova za igranje. Ajde da kažemo, i Nole, i Ana, i ovi svi su imali, igrali su po nekim bazenima, ali su igrali tenis. A ja čak nisam ni mogao da igram ni po bazenu. Da. Zamislite to sad. I zamislite tu jednu priču da danas kad kažete igrate tenis, niko ne kaže a igraš toni tenis, nego svi znaju šta znači tenis. Da, i ne samo to. Percepcija sportiste, a pogotovo tenisera, se promenila. Sada vidimo, vi ste ranije govorili, pojedem pola jagnjeta pa idem na teren. A dobro, to gledam. Ili dobro četvrtina, pa mislim tako da ovo... Ali sve se to menja. Ja kažem, ja sam to u šali rekao, normalno sad ne može neko pojede pola jagnjeta pa sad izađe da... Sve je napredo, apsolutno da, sve je napredo. Pa mislim, i u svakom sportu kao što jeste. Ali to su neke stvari... Neki počeci, pa mislim, ja kažem, ajde, Davis Cup, kad smo igrali Davis Cup, ja smo mi 3 puta bili u polufinalu svetske grupe i počeci Davis Cupa su bili da ono, bukvalno, ajde, nađemo se, mi nismo imali ni za odela za tu neku zvaničnu večeru, kamo li nešto drugo. Nađemo se u ponedeljak, igramo i to je to. I onda sledeći ponedeljak svako na neku svoju stranu. Mislim, to je, sad kad gledam iz ovog ugla, to je stvarno ono, rani radovi nečega, počeci, nekog hedonizma i renesanse u odnosu na jedan profesionalizam, na nešto drugo što se dešava i što je danas u sportu. Hedonizam i renesansa, čisto pominjate to, par puta sam u nekim intervjuima na to naišla kada kažete, ali to neko, baš taj životni kredo? Pa jeste, apsolutno da. Da, možete da nam objasnite šta to znači? Pa hedonizam znači ono što... Za vas lično. Pa ono što ja jesam, ono što uživam i živim u onome što mogu da priuštim i ono što čak i ne mogu, ali uživam u tome. U nekim malim sitnicama, možda i u velikim, ali to je ono nešto što, ajde da kažem, je možda mene i u nekim momentima i koštalo nečega malo sa druge strane... po nekim mojim rezultatima, da kažem. Ja sam, volim život, volim ljude, volim te neke stvari i ono, posvetim se tome. U odnosu, ako želiš da budeš najbolji na svetu, onda moraš samo da si 100% skoncentrisan na to i da svi ljudi oko tebe budu uključeni, da na razne načine ti pomognu. Nemaš vremena za druge ljude. Onog trenutka kad
odvojiš to vreme za drugo, onda to više nije to. Ako želiš da budeš najbolji na svetu. Dobro, vi ste bili u samom vrhu, a niste se mnogo toga odricali. Rekli ste, govorili ste, imali ste i noćne izlaske, pa posle toga dolazak na teren. Mislim, uz ogradu nemojte pokušavati ovo kod kuće. Pa to jeste. Da, ali to je nešto što je tada bilo... Ali drugo, mora shvatiti jedna stvar, da to profesionalizam nije postojao kad je tenis u pitanju. Nisu postojale neke... Mi kao junior smo igrali za pekare i za diplome. I čak i ono, u nekom posle vremenu, kad su došli normalno challengeri, futures i to sve, to su bile neke manje nagrade u odnosu i uopšte i nagrade na ATP turnira, velikim turnirima, koje su bile, da kažem, nisu bile simbolične, ali dobro se žive. Ali nije to sad, da kažem, da je danas... sećam se da sam bio 37. igrač koji je prešao $1 million prize money-a tad, 80. godina, početkom sada. Sad je to sasvim jedna normalna stvar. Znači, danas imate ne znam koliko... Čitava industrija, da. Čitava industrija. Prize money, ne znam, bio je polufinale, da kažem, 50.000 funti. Kad sam... kad sam za Wimbledon 50.000 funti, otprilike sad je 350. Znači, sve su to neke cifre koje su totalno, da više hedonizam i renesansa ne postoje, da kažem, ne postoje u sportu, da je surovi profesionalizam, da su velike pare vrte u svim sportovima i da je to cena nečega što se prati u odnosu na neko naše vreme, naše druženje. Mislim, mi odemo na turnir. Drugačije, odeš na turnir, pa onda svi se nekako družimo. Bile su to Istarske rivijere. Evo, skoro je bilo 50 godina postojanja te Istarske rivijere, gde su bili turniri Pula, Opatija, Rovinj, Portorož. I to mi smo išli karavanom svake nedelje. I onda smo mi normalno igrali preko dana, a uveče smo izlazili i svi zajedno se družili i to je sve. Sasvim jedno drugačije vreme, da je danas sve svako je na svoju stranu. Sve je to nekako... Da, nezamislivo je da tenisera pred bilo kakav meč možete vidjeti u nekom restoranu, kafiću, kafani, jel da? Pa, ali to je retko u odnosu da sad svako ima svoj tim od par stručnjaka koji su tu ili ne znam, koji su uključili to ili prijatelji koji dođu. Tako da retko sad vidi se, ali to je obično neko ko, da kažem, između zemalja ili čak neko ko je toliko blizak. Da. Ali ne nešto ono druženje da vidite sad na jednom mestu tri ili četiri tenisera vrhunska da sede sami i da večeru ili da se možda se desi ako je neki povod, ali ne nešto od najja. Životni ste šeret, to ide uz taj hedonizam i renesansu. I ostalo je upamćeno, a to bih vas molila da ponovite, zato što mnogi današnji klinci, a možda oni koji će sutra igrati tenis, ne znaju za vašu anegdotu sa McEnroe-om i tim legendarnim sandvičem. Pa ako možete da ispričate šta se dešavalo. Da. Ajde, ja ne znam koji put sam to već pričao. Neka, nikad dosta, da. Nikad dosta, ali dobro, to je novo. O čemu se radi? To je 85. decembar i to je nešto što je moja neka lična karta. Nisam ni svestan da danas, posle 37 godina, da opet pričamo, ali od 85. do dan danas, ja ne znam koliko puta sam ispričao ili koliko puta su me ljudi zaustavili i prvo što su me pitali i komentarisali taj sendvič. Ali ne samo na Balkanu, nego i šire. I ostaje to danas i za druge ljude je to vrlo interesantno, i za novinari i svega. Desilo se to što se desilo. McEnroe je vrlo jedan inteligentan sportista i u onom trenutku kad je shvatio da ja sam počeo da kontrolišem meč u moju korist, on je hteo tom teniskom žargonu, što se kaže, da se ohladi malo, jer sam stvarno sve ono što sam zamislio u tom trenutku išlo mi je na ruku. I na koji način bila jedna sporna lopta gde je normalno manje više
On je samo tražio povod i onda je došao kod sudije i onda počela je drama, predstava. Da bi ja stajao na terenu ovako ko neki klovonj da gledam o čemu se radi, ja kažem ne. Pošto sam ono, to je ono trenutku ono što je izašlo iz mene sa tom edukacijom na Zvezdi, sa životom po Beogradu i to, ili po Jugoslaviju to vreme. I onda sam rekao, pa nećeš ti, nisi ti toliko... Toliki mangup. Mangup u odnosu na mene. Ja kažem, aj, izvolim, oni te, kad bude ta tvoja predstava, i ja se povučem i odem, to su bili VIP boksovi na terenu na Australian Openu, pa tu oni to otvori šampanjce, vino, piju, ima još neke kanape, to je u stvari za njih predstava. I ja onda sam seo, digao noge i posmatram dotično kako se raspravlja, a vidim kraljičkom oka da gleda mene. Šta je interesantno? Interesantno da u tom trenutku ta energija na terenu je tako bila da je ceo stadion počeo da aplaudira i da se smeje. Da, vi jedete sendvič. Da, ali to, gledao sam na televiziji, ali to, ta energija u tom trenutku nije mogla, niti se čulo koliko je to bilo neverovatno. Još oni mene ponude malo da popijem nešto, ja kao ajde da gucnem, ono, da užijem. I to je trajalo neko vreme. I normalno sud je rekao, ajde da se vratimo. Vraćam se ja na teren. I sad kao počinjemo, nastavlja se meč. I ja kao spreman sam, pošto je on servirao, i on me pogleda me ovako i kaže, you're gonna pay for this. Kao, platit ćeš za ovo. Jer je stvarno, mislim da, iznervirali da ga niko tako nije ponizio. Ali nisam, uopšte mi to nije bila želja, nego je on to želeo to tako. Da budem deo njegove priče, ja sam se povukao i mislim i u njegovoj knjizi to stoji. Sveća se i on, da, da. I šta se desilo? I on kao sad se opet vraća, lupa lopticu i hoće da servira. I onda ja dignem ruku, kažem, not ready, kao, sačekaj, molim te. On kaže, šta je sad? Onda ja odem kod sudije. Ja kažem, pa vidite da mi preti. Pa kako ja mogu da igram? Molim vas, možete vi mene da zaštitite? I sudija ukapira šta se radi. I ove, da skratim priču, peti set, od tog momenta je bilo 6-0, nije mogao da se sastavi i tako da, eto, to je to. Da. Kog tenisera rado volite da vidite danas? Pratite nekog? Imamo ono... fanove, ne znam, Federera, Đokovića, Nadala. Pa dobro, ja normalno da sve ove naše volim i pratim, jer smatram da u neku ruku su i ono moja deca, mislim. Ja sam preuzeo Teniski savez 2002. 8 godina i kusur uopšte svega. Meni je bio veliki problem da za vreme Davis Kupa televizije koje bi prenosile Davis Cup. RTS nije teo da prenosi, malte ne. Jer nije bio interesantan. Sa Noletom, pa je tada bio i BK. Pa, mislim, nevjerojatne stvari koje sam ja morao lično autoritetom da molim da bi se to prenosilo. O čemu, znaš, tako da, to je nešto što je... to su ti počeci, da kažem, apsolutno dao. I moji odlasci na sve ove turnire velike koje su bile kao predsednik i uopšte da za vreme mojih mandata da smo imali i Anu koja je bila prva, i Jelena, i Noleta, i Zikija. I osvojili smo... A ipak vam je zamerio Đoković stariji da niste Novaku? Pa što se tiče tate, nemam komentar. Ja sam jednom hteo da i više puta razgovaram u vezi toga. Tako da ne želimo tome. Ja kad sam čuo o čemu se radi, ja sam rekao, može, važi, ajmo da nazovemo gospodina Ceptara, pa to što si ti meni rekao, pitaj njega direktno. Da li je istina? I, nažalost, to, i kad je trebalo sutra da dođe na sastanak, da pita, nisu došli, jer su imali preča posla, a lako je nekog optuživati za neke stvari. Eto, da. Ali o tome neću da pričam, zato što mislim da apsolutno nije korektno. Prvi ugovor
i sponzorstvo Nova koje je bilo od Hypo Alpe Adria koju sam banku ja doveo u Srbiju. Da. I 500.000 eura koje smo dobili od Ministarstva sporta za Univerzijadu za 25. maj. Znači, te neke stvari su prošlost i volio bi tako da ostane, ali ne bi više o tome da pričam, jer nema ni potrebe. Da. Trenutno se bavite biznisom, neću vas pitati o tome. U tome ste sada uspešni, možda i dugotrajnije ste sad u biznisu nego što ste bili u tenisu, jel da? Pa ajde kažemo da si ja mnogo više para zaradio kao biznismen nego kao tenisar. Ali mislim, ja ne znam koliko uopšte sportista je u svojoj karijeri uradilo tako, ajde kažem. Da. Jer mi nismo završali neke velike škole, jer nisi ni mogao da, fizički nisi mogao sve to, tako da ta neka intuicija, ono što mi je ostalo na tenisu, to sam iskoristio. Iskoristio sam poznanstva, ali iskoristio sam da su me ljudi znali, ali zameniti teren sa kancelarijom možda nije lako. Ja sam u stvari od 92. kad sam prestao, 93. sam već napravio prvu firmu koja je bila generalno, ta firma i dan danas postoji, Autostar u Makedoniji, koja se bavila generalno zastupstvom Mercedesa. Znači, ja sam privrednik od 93. godine i od 93. do danas, koliko ima to već? Skoro 29 godina. Da. Ali nisam nikad ni želeo da pričam o onome što sam stvorio i napravio. Mislim da je sasvim dovoljno to što Brena radi. Muž lepe Brene. Ali vam smeta to kad vam kažu muž lepe Brene? Ne, što bi mi smetalo, apsolutno. Ja se ponosim tim i to je normalna stvar. Tako da daleko od toga da mi smeta. Što? Ja se i hvalim da sam muž lepe Brene. Jel da? Jel kažete kada se mi prozivim, ja sam muž lepe Brene? Mi smo nekako to podelili. Brena, ja sam muž lepe Brene ovde u ex-Jugoslaviji. A ona je Bobina žena Vana. Tako da smo manje više tako se podelili. Za kraj, pasionirani ste kuvar. Koji vam je omiljeni recept? Šta baš volite? Pa ja znam da volite da pravite žurke u kući i tako dalje, zovete prijatelje, vaše slave. Ne znam sad. Razne vrste, i mediteranska, i naša, i italijanska, i kineska. Ne znam, stvarno, ne znam šta bih rekao, šta mi, koje mi je omiljeno. To je neka vizija, osjećaj. Neko zna da slika, uzme i naslika i okačite tu sliku, a neko ima taj osjećaj. Nikad u životu nisam čitao kuvare i sad ono, da u jednoj ruci držim kuvara, a u drugoj da mešam. Nekako otvorim frižider, vidim šta ima unutra i od toga napravim nešto. I to nekako i da mi kažeš sad koliko čega ide, ja imam osjećaj u ovom. Da, na tri prste. Pa da, ja ne, da kažem sad ide 50 grama ovoga, 300 grama ovoga i seci i to se. Da. Ali to je neka, u zadnje vreme ne toliko ne spremam, ali ono, volim da spremim prijateljima, volim porodici i ono, to je nešto što onda uživamo. To je taj hedonizam i renesansa. Pa to je to. Ne. Da, i za kraj samo jedno pitanje, ali ima nekog žala da ste nešto možda propustili, da uradite da ste nešto pogrešno, da ste negde skrenuli levo? Ima samo dve stvari koje bi, ajde da kažemo, odnosno sve ostalo nikad ne bi ništa menjao, a samo dve stvari. To je jedna je što sam mislio da 86. sam na 100 godina. U stvari, ja sam nekako i pričao kao klinac, nisam znao da stoti Wimbledon. Gde sam 86. Igrao polufinale protiv Lendla i gde, u stvari, gledajući posle, gde sam bio pokraden. Jer nikom nije bilo interesu Stoti Wimbledon da igraju Becker i Živojinović, nego da igraju Becker i Lendl. I kroz medije. Da ne kažem da su mi lopte prvih tri po seta su bile teške, drugačije, da nisam mogao da ostvarim svoje servise i to sve. Dešava se to. I to mi je žao, jer mislim da Becker i ja smo tad trenirali zajedno.
Znali ste da, kako igra, pa bih ako pitate Bekera s kim bi volio više da igra finale, da li Lendl nego, ili ja, on bi uvijek rekao Lendl. Jer smo bili toliko, tako da je finale, imao bi sigurno velike šanse da osvojim Wimbledon. I to mi je bila životna želja. I taj jedan Grand Slam, osvojio sam Grand Slam u Dublu, a to ono, maltene slučajno, niti sam želeo, ajde da kažem, maltene. Ali sam ga osvojio. A druga žal? Davis Cup. Davis Cup polufinale 1991. gde raspadom zemlje mi smo igrali protiv Čehoslovačke. Tad u Pragu smo igrali gde smo dobili 4-1 sa Ivanišićem, Prpićem i sa mnom. I ušli smo u polufinale i trebali smo da igramo protiv Francuza, gde su oni Francuska te godine osvojila. I realno je pitanje bilo da li bi bilo 4-1 ili 5-0 ili nije bitno, 3-2 da kažem. Ali bi osvojili, mislim da bi te godine sigurno osvojili Davis Cup. E, to su dve stvari, ako kažem, u karijeri. Da je ovo prvo mi je nekako izmaklo, da li sudbina, da li ne znam. Mislim, da ne pričam da sam trebao da igram prvi meč na Wimbledonu polufinale pa zovemo uveče čisto ove prijatelje moje zove, kaže, ajde da provino, pa rekli su mi. Kaže, ajde, to je u 9. Kaže, ne igraš prvi nego drugi, promenili su. Znači, to su neke male sitnice koje te poremete, a ovo se zna zbog razloga 1991. I to su dve stvari koje, ajde da kažem, žalim. Hvala vam puno što ste Hvala i vama i drago mi je bilo. Prijatelj.